Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer, dobrodošli u još jednu emisiju o vašoj našoj staroj dobroj Mitrovici kod starog bunara. Vi ste u društvu onih koji su u vašem domu već 22 godine, u društvu ekipe radiotelevizije KIS, koja je zadobila vaše poverenje pre svega tim gradskim odnosom prema vama i načinom na koji pristupa svim problemima i vašem životu u ovom gradu, i ne samo u ovom gradu, već i šire. Prva gradska televizija KIS nastavlja da se druži sa vama u ovoj najlepšoj priči koju obožavate, koju volite i koju jedva čekate svake srede. Svake srede vam donosimo nove priče, sa nama su uvek novi gosti, oni koji imaju šta da kažu o vašem i našem gradu, onim najlepšim njegovim vremenima, i naravno da to bude ostavština za budućnost, da se zabeleži i na kamere, naravno, i na stranicama nove knjige kod starog bunara, koje će uskoro izaći iz štampe. Naš i vaš gost večeras je gospodin Reufik Šehović, moj i vaš drugi prijatelj Refko, sa kojim ćemo biti na ti. Refko, dobrodošao i... Dobro večer, evo, moje naša. Drago mi je što si u studiju, što smo sad u jednoj drugoj prilici. Mi se inače družimo i stalno pričamo na ovu temu kroz naše druženja i sa ostalim našim prijateljima. Ali evo sada prilike zasluženo da Refko Šehović nešto kaže o svojoj ulici Rudarske čete, o svojoj Mitrovici, o svojoj elektrodistribuciji, o svojim kolegama, o svom životu u onoj staroj Mitrovici, ali i ovome danas i onome što mi radimo. Ja se nadam da si ti zadovoljan pre svega što se tiče radija i televizije KIS i onoga što mi radimo za ovaj grad. Pre svega dobroveče tebi, našim Mitrovčancima, građanima, i čestitam ti 22 godine rada tvog radija i televizije. Želeo bih da se zahvalim na pozivu, što sam gost večeras u tvom studiju, i da pohvalim tvoj rad zaista, a mislim da sam ja najbolji svedok. Upravo to sam hteo da kažem. Ovaj studio i ovu televiziju i radio pravili smo sa našim prijateljima, koji su nam pomagali u svakom mogućem smislu, pre svega u onom ljudskom, što se tiče moralne podrške, ali i u tehničkom, pa ti kao evo stručnjak za i visoki i niski napon, da tako kažem, čovjek iz institucije. Nemoj to kao stručnjak, da će da zamere neki pa da kažu da... Nebitno. Mi smo godinama drugari i zaista bi želeo da pohvalim tvoju radio i TV kuću, koja je mnogo doprinosila ovom našem gradu, da saznamo informacije iz prve ruke, šta se dešava i šta se sve zbiva, ne samo u našem gradu, nego i šire. Ja sam pomenuo elektrodistribuciju, stvarno kada to kažeš, mi smo bili tu i bili smo mnogo puta na licu mesta, i kada je bilo najteže, kada ste u najtežim uslovima radili po nevremenu i... Pa, gospodine Radonoviću, ti si lično dolazio, dolazio si lično kod nas u distribuciju, da bi pitao da li imamo problema, nekako, a građani da bi bili obavešteni kakve mi sve probleme imamo, da bi rešavali razne kvarove, na koji način i kako, ti si to informisao građane, tako smo se mi trudili da obezbedimo da naši sugrađani imaju struju i da se uvek rešavaju problemi. U tim situacijama ljudi su nekada i neopravdano, a nekada i opravdano nezadovoljni. Svi bi u svakom trenutku hteli da imaju struju. To je nemoguće kad se dese veliki kvarovi, kad su remonti, kada ispadne jedan pravac, dalekovodi, visokonaponski kablovi u gradu i tako dalje, kvarovi u trafostanicama, i tada je trebalo narodu na pravi način objasniti realno stanje, da ne bi neopravdano kritikovali distribuciju i radnike koji su zaista uvek požrtvovano radili svoj posao. Bili smo uvek na istom zadatku, što bi se rekao. Da, tako je, tako je. Hvala ti na pitanju što se tiče moje ulice i uopšte mog detinjstva. Ja to volim da čujem iz svog Google-a, obzirom da je ulica Rudarske čete i taj kraj
vrlo bitna i značajna za Kosovsku Mitrovicu. Taj deo ispod Kukavice je nekada bio najlepši, sa najlepšim kućama, najlepšim baštama. Ili Kukavice, ili Partizansko brdo. Jeste. I mnogo interesantnih priča ima. Mešovit kraj, kao što je Mitrovica od uvijek bila. Tako. Pa evo da mi počnemo priču o porodici Šehović, od kada ste u toj ulici i kako je izgledao život u ulici Rudarske četvrti. Moj pokojni otac je dobio taj plac, ranije su to dodeljivali opština i ovo, kao radnik pošte, dobio je taj plac tamo, gore u Rudarske četvrti. I to se desilo 60. godine. Znači, mi smo 60. godine napravili ti 60. godine, napravili kuću gore. 60. godine ste dobili plac i počeli da praviti kuću. A odakle ste došli? Ja znam da ste vi iz Gusinja. Tako? I kad je porodica Šehović došla u Mitrovicu? Tako je. Mi smo došli, znači, nekih 56. i 57. godine, a kad smo došli u Mitrovicu, živjeli smo u Tetovskoj ulici. Gde je Tetovska ulica, da podsjetimo ljude? Tetovska ulica, to znaju Mitrovčanci. Tetovska ulica je kod Poleta, tu gde je bila tombola ranije, ili sada, kako bi rekli, pokojni Peru Bulatović, gde je držao kafanu, to je ta ulica. Tu, u toj ulici zaista imalo isto ne samo dobrih, nego značajnijih ličnosti tu. Ko su bile komšije u toj ulici? Pored Dragana Čedića, doktora, koji sada živi, ja mislim, u Beogradu sada živi. Dobro, Ljačković i Hasan pokojni, Puškar, takozvani Puškar, Pirovići, onda dole Puškići, i tako, da ne nabrajam, nekoga ću da zaboravi se. Uglavnom, tu jedno lepo detinjstvo. Mi smo tu na ulicu igrali mali fudbal i družili se i... Leti, evo, sad će lepo letnje vreme, tu bi do kasno ostajali uveče, sigurno. Tako je, tako zimi, je. Zimi, grudvanje, sankanje, takođe. Upravo to, upravo sati. To. Baš dok one ulične sijalice, kad se upale, mi tada najradije izlazimo da se igramo tu. I tako, to je to. I sad, karakteristika kad smo kod detinjstva i kod tih sijalica, pa verovatno oni dečački nestašluci, pa si ti sa svojim drugovima ponekad neku sijalicu slomio, gađali kamenčićima i tako dalje. I onda je došlo vreme da ti te sijalice vraćaš na svoje mjesto, da ih popravljaš. Tako je to. Pa da nisi ni sanjao da ćeš se baviti tim poslom. Baš mi je to drago što si spomenuo. Sa zadovoljstvom to bi se prisjećao tog detinjstva. Upravo to što kažeš, da je došlo vreme da ja to popravljam i da radim sa zadovoljstvom. A moram da se vratim na moju ulicu u kojoj sam zaista proveo jedno lepo detinjstvo, Rudarske četvrti ulica. Da, odatle idemo u Rudarske četvrti, ste 60. godine dobili plac i tu napravili kuću. Šta je radio otac u pošti, pošto je preko pošte dobio taj plac? Pa on je kao kontrolor radio tamo na šalteru jedno vreme, onda se razboleo i zaista dosta mlad je otišao u penziju. Silom prilika, Ređo Šehović. Majka? Majka Zineta. I vas koliko dece? Nas tri brata i sestra. Da čujemo imena. Ljudi znaju, to su naši Znaju ljudi, pogotovo ovog mesara Teka koji je radio tada u Vuksu ovde, pa je on otišao za bar da živi. I ovaj mlađi Faruk radio za Cinkaru, pa i on, sestra je u Sarajevo tamo. I ja tu radio sam dugo vremena i učenik sam Starog trga, učenik u stvari škole je učenika u privredi, a učenik Starog trga i gde sam naučio taj zanat, a imao sam od koga to da naučim. Da. To je jedna tih 70. godina, jedna garnitura inženjera i majstora u Starom trgu kojima sam ja zahvalan što su me naučili tom zanatu i gde se nisam stideo, nego sam postizao uspehe, što je kasnije se ispostavilo kad sam radio u termoelektro, ispostavilo
da nije mogao električar da tek tako prođe da radi na inostrana gradilišta, ja u kooperaciji, Termoelektro radi u kooperaciji sa Nemcima, to su poznate nemačke firme, AEG, Sulzer, Siemens, i tako, da te ne zamaram s tom pričom. A, moram da se vratim opet na Rudarske čete ulicu. Znači, zaista, kao što si rekao u ovaj najavi ove emisije, mešovita ulica što se tiče strukture ovaj nacionalne. No. Da. Znači, tu je imalo i Albanaca, i muslimana, Srba, Turaka. A verovo ili ne, to je tako bilo druženje da smo mi, kao deca, ako nam se ne sviđa ručak od kuće, odlazili u komšiluk da ručamo od druge. Ostalo mi u sećanju, ne zaboravno. Poštovanje, to iznad svega, iznad svega. Da li dođu slave, da li Bajram i ovo, to se čestitalo, to samo tako, mislim, čestitalo ne, nego se odlazilo u kući da se to proslavi. Povodom praznika. Povodom praznika. Gde je bila vaša kuća? Naša je kuća bila ovako, sada, znači kad uđeš u Rudarske čete ulicu, broj 65, tu je odmah Dragan Arsenijević zvani Ćale, koji i dalje radi u poštu, ispred naše kuće, pa su Vukosavljevići, pa su Milanovići, pa Radenkovići, pa ovi u početku ulice Ljuža su bili, tu Ljuža, Genci i Enis. A onda gore ti je bio ovaj Golubovići. Ljubiša Golubovići, onda ovaj Sefaja, Pašići, koga nisam, Bekteševići dole, Nova Hamo i o... Kažem ti, to je zaista ovaj struktura te ulice mešovita bila. Vičentijevići, kako ne, bogati Vičentijevići, bravo. Pa, ispod vas dole su bili Orlovići, Jokanovići. Bravo, i evo, ispustio sam... Jovo Jokanović, bivši direktor BIP-a, je tako? Bivši direktor BIP-a, tako je. Ovaj bre, Antovići, braća Cvetko i Đorđe. Svi se mi družili, bre, čoveče, to je nešto bilo zaista samo što čovjek može da poželi. I tako, ne znam ovaj šta bi bilo interesantno da ti kažem, a u stvari sve je interesantno. Sve je interesantno. Sve je interesantno, zaista. Kad bi krenuli sad u detinjstva, ta ulica je bila pogodna pre svega za zimske sportove, da tako kažem. Tako je. Da. Je bilo sankanja, da, bilo je tih zimskih čarolija, a proleće i leto su donosili ovo o čemu ti pričaš, nekada su tu bile brdske mototrke. Jeste, tu se to dešavalo, to je zaista bila atrakcija tada, u to vreme te mototrke što se održavale. I jedno drugo, uvek je ovaj slavljen dan rudara, znači taj spomenik je gore rudarima podignuto i borcima. Da. Borcima Drugog svjetskog rata. Da. I onda mi kao deca, nama bilo interesantno gore da odemo proslava, dođu svi ovaj ko treba da dođe, funkcioneri i tako dalje. I onda smo mi rado i kao deca gore se igrali po onim borićima i ovde. Palili ste i prvomajske logorske vatre, tako? Tako je. E, onda se jedan period, kad sam ja malo i odrastao i onda nas je pokupio, igrali smo mi kao deca tu i fudbal i košarku, no. A onda zahvaljujući pokojnom Vuju, oformio se fudbalski klub Partizan. Da. Ma, isto, mešovito tu. Igrali su svi u tom Vujovom klubu. U Vujovom. Jel si mi govorili kod koga igraš? Kod Vuja? Kod Vuja, da. Kod Vuja u Partizanu. Kod Vuja u Partizanu. Da. Ali spominjem ti to, hoću da kažem, između ostalog što se u ulici družili mi svi deca, i gospodin Vujo je to primetio i osetio, da nas opet sve pokupi i da mi ovaj oformimo tu ekipu. No? Da, ali to je jedna lepa uspomena na detinjstvo i na život i na druženje i što reći ti poštovanje. Mi kad bi kao deca izašli u ulici pa
ako sretnemo nastavnika ili komšu ili nešto, ako nisi adekvatno da ga pozdraviš, mora da se sakriješ, da te ne vidi, da ne primeti. Da. Ta i takva slična poštovanja. Što danas toga? Pomenuo si porodice, sad si pomenuo drugove. Ajde da čujemo ko su ti bili najbolji drugovi u ulici. Sad je ulica bila puna dece, bilo je druženja, išli ste maltene svi u jednu istu školu. Da. Pa, dobro pitanje. Od moje generacije, tu pravo da ti kažem, malo koga ima, što kažu o trbuhom za kruhom. Ne bi to što oni nisu tu, ali da, u to vreme... Evo, na primjer, danas ljude koji znaju, tu su Vicentijevići, tu su Nebojša Milanović, gore, Golubovići, Pašići isto. One jesu mlađe generacije od mene, međutim, hvala im na poštovanju. Gde god me vide i sretnu, oni to... S kim si se najčešće družio? Sa respektom i... U to vreme, kad si bio u osnovnoj i srednjoj školi? Pa kako... Jedan od boljih drugara mi je bio, pokojni je on, Radosav. On je otišao da živi u Beograd, isto radi u termoelektri. Međutim, stradaju u saobraćajnom udesu nekom, nažalost. Baš mi je dobar bio drugar on. Onda spomenuo sam ti Zorana Antovića. Zoran Antović. A od ovih mlađih, rekao sam ti, oni su mlađe generacije. I dan danas ja se družim sa njima i kažem, zahvaljujem na poštovanju koje oni kad me sretnu ukazuju prema meni. Koju si osnovnu školu završio? Branko Ričević školu. Najdraži učitelj, razredna mi je uvijek bila, Dara predavala mi fizičko, a najdraži učitelj Mišković, zato što sam u jednom pobegao sa časa kroz prozor. I on se toliko... Kad je prozivao, pa taj predmet nekako nisam voleo nikad. Ja kažu, kako vi Crnogorci muzičari da budete tamo po kršu, kaže, i on, ne znate ni da pevate ni ništa. To su njegove reči i meni bi to bilo krivo. I za vreme časa, letnje vreme je bilo, pred raspust, baš školski, i on proziva, ja sam na čas bio prisutan, ali sam baš klupu do prozora sedeo, otvoren prozor bio, ja mu šmugnem kroz prozor, treba da ispituje, on nije mogao da veruje, prozove tu sam bio, posle me nema. I onda mora da dođe roditelj tamo, neko kažnjavanje, ukorom, to su malo ti i šerovi, iz tog detinjstva, dečački, što ono kažu, šerovi. Ali eto, ta dva učitelja su mi zaista bila najdražima. Bez obzira to što sa Miškovićem što se dešavalo, drag mi je bio ovako i kao osoba. Ja znam da niko od nas nije voleo matematiku, ali baš muzičko da neko... To se meni desilo, baš tako. E, to je u staru školu Branko Radičević. I zaista je tu bilo raznih turnira, raznih, kao u svakoj osnovnoj školi. Da, bilo je organizovano sekcija. Organizovano sekcije, razne druženja. Ma šta ja ti pričam, zadovoljstvo to. Vraćaš me u neke lepe uspomene. Iz osnovne škole nije ti bilo daleko, samo si prešao preko puta u tehničko, je li tako? Tako je. Boris Kidrić. Tako je, Boris Kidrić. Tu sam počeo na građevinski odsek. To je bila koja godina? To ti je bilo 70. godine, 71. I onda, moj otac, kažem ti, rano je otišao u invalidsku penziju, nije imao uslova da me škole, za tehničku školu, trebalo je, tad smo zvali one cirkle, instrumenti razni, šestari i to, no. I onda je on, ja sam prvu godinu građevinskog odseka tehničke škole sa vrlo dobrim uspehom završio. I zaista sam voleo građevinu. Jer sam nekad zamišljao sebe da ću nekad da budem arhitekta, da pravim zgrade, da izgrađujem razne gradove, tako nešto, tako sam to volio. Međutim, otac je uticao, tada ja sam morao da slušam kao najstariji i prebacio me u Zvečan, u školu učenika u prirodi. Ovo je bilo skupno. Škola koja ima najinteresantniji nadimak, svi su je zvali Šupa. Šupa. I nekome to deluje
pogrdno, pogrdno robobato i tako dalje. To je u stvari skraćenica bila... Škola učenika u privredi. I vrlo kvalitetna i na glasu zanatska škola. Retko to ko zna. Jo, retko to ko zna, ali zaista je tako. I onda sam ja iz revolta nosio samo jednu školu, ovaj jednu svesku, u zadnjem džepu od pantalona. I tako sam završio školu učenika. Iz revolta nisam završio. Sa jednom, verovali ili ne, sa jednom sveskom. Tu sam beležio, ono što školski, sam... Školski, domaći, sve, to, svi što predmeti. Sve, što sam smatrao da je najbitnije da zapamtim i kad odgovaram tamo kod... A imao sam, Boga mi, odlične profesore tamo. I oni zaslužuju da se pomjeru njihova imena. I sramota me bilo, znaš, tamo da... Ko je bio repko od... Pa bio je Dabić, na primer, pa je bio Krivo Kapić, stručne predmete, no. Pa je bila matematiku, gde je spomenu ova Barica iz Zvečana, no. To su, zaista, njih sam... Kao, mislim, predmeti koji su najbitniji, ne samo u školi učenika u prirodi, da. Ali oni su imali čemu da nas uče. I oni su, ja mislim, jedni od jačih profesora, ne samo u toj školi našoj bili i kasnije. To je poznato ljudima. Uopšte u mitološkom obrazovanju iz Zvečanskog bilo je profesora na glasu. Znači, Dabić, Krivokapić, Barica i tako, možda neko je... I Boga mi tako. Međutim, što ti rekao to, zašto je bilo bitno za mog oca, jer sam postao stipendista Trepče kad sam prešao na školu učenika u prirodi, a praksu sam obavljao u Starom Trgu, pre sam ti to spomenuo. Da. A Trepča je plaćala, prva godina učenici su dobijali 13.000, i koliko ideš na praksu, toliko dobiješ bonova za ishranu. Da, da, da. A druga godina 16.000, treća godina 19.000. To je značilo za mog oca i za moju familiju. To je značilo mnogo, da. I on je to, zato je to i napravio taj potez tada. I tako, dobro, to sam ja sa lakoćom te tri godine, tako da krenem sa lakoćom, sa tom sveskom, ali moralo se zaista znati kod ovih profesora što sam ti spomenuo. Ako je elektroodsek bio, imalo je i ženskih koje su učile taj zanat, sad oni da li kasnije postane telefonista ili vinkler ili nešto tako, ali uglavnom imalo je mešovito i žena i muškaraca na elektroodseku. I dobro, to je to. Kad si završio tu školu učenika u privredi, vrlo lako, sa jednom sveskom u zadnjem džepu iz revolta, da li si se tako lako i zaposlio? Pa, kao Trepčin stipendista, posao me odmah čekao da nastavim. Ja sam prvu godinu po završenom zanatu počeo da radim u Starom Trgu, odakle nosim jedne najlepše uspomene tog mog rada u Starom Trgu, kad sam postao posle školovanja gore majstor u Starom Trgu elektrona. U stvari, dalje učio zanat sa dobrim majstorima, sa dobrim inženjerima, a svima je poznato Trepča i Stari Trg. Kakve mogućnosti je pružalo. Trepča je bila pojam, Trepča je odhranila jedan, cijelu Mitrovicu. Jedan gigant koji je, svi to znamo, svetskog glasa. No. Zaposliti se u Trepči, dobiti stipendiju pre svega. Tako se zaposliti, je. To je nešto što to je zaista, u neko vreme neko mogu samo da sanje. I onda tako sam ja radio jedno, dve, tri godine, dobio sam poziv za vojsku. E, onda po povratku iz vojske... Gde si služio vojsku? Na Brionima sam na služio. Na Brionima? Mornaricu sam volio, Mornaricu. Znači, ti si pravi Tito vojnik. Ja, Tito vojnik, da. Pa i tada se otac bunio, kaže, znaš ti da Mornarica traje 18 meseci, a opet ja na uštrb njemu, ocu, zašto bre Mornaricu? Pa volim Mornaricu. No. E dobro, među vremenom dok sam ja služio, skratilo se na 15, pa onda nisam koristio neka nagradna odsustva, tako da
da sam sa 14 meseci odsluženja mornarice došao kući. Kao i svi nosiš lepe uspomene iz... A kako ne, kako ne. JNA. Iz JNA. Pa sad ću ja ti kažem, gospodine Radomiroviću, nešto. Tada je na Anju, ako ništa drugo, bilo je bar osposobiti čoveka da očvrsne i da ovlada oružjem ili nešto. Psihofizički, da se nauči rad u redu i disciplini. Pa Boga mi je bilo je u to vreme i momće da se žene, kaže, ovaj nije služio vojsku, nešto mu hvali. Da, bilo je tako. Ne, da mu ćerku, kaže, i tako, to je. Boga mi baš, jeste malo bilo daleko od Mitrovice da bi dolazio na odsustvo i nešto, i međutim ja sam to iskoristio da skratim taj vojni rok i tako. Šta se desilo posle vojske? Posle vojske ja sam ponovo u Starom trgu, posle me čekao. Međutim, kažem ti, otac je otišao na invalidsku penziju, a kuća nikako da se završi, a prihodi je ovaj srednji brat je radio u Lux. Boga mi i kod njih su bile slabe plate u Lux. Ovaj mlađi nije, on još nije bio zreo školovao se za rad. I onda je izašao konkurs, ja mislim u Politici ili Ekspresu, ili tada Ekspres novine, sećaš se? Da, Ekspres Politika, jeste. Izašao je konkurs da Termoelektro, Uralska broj 9 na Karaburmi, traži profile, ovaj radnik je svih profila, između ostalog i električari. I dosta se nas, električari iz Mitrovice, javilo na taj konkurs. Mislim da su svi primljeni tada bili. Imali smo razna testiranja tamo, i ja sam se prijavio, a nisam roditelje obavestio, dobro, mlad, neoženjen. Ti si sve nešto radio na svoju ruku, uvek. Da, malo tako ispada, i ne, znaš, opet, roditelji su... Ali se u interesu porodice na kraju. Tako je, upravo to je i bio moj cilj. I ja sam onda to prećutao, primljen sam bio u firmu, u Termoelektro, da bi se ta naša kuća završila, znaš, Otac u invalidsku penziju, ne može to da se... E, Boga mi da ti pravo kažem, kad sam majci samo saopštio, majka je jedini prijatelj bez interesa, a njoj nije bilo svejedno. Pa kako, pa zašto, pa tako. I to je to, tako sam se ja otisnuo, oni su me primili, ovi iz Starog trga su, da ti pravo kažem, dosta me ubeđivali. I ti moji majstori, i šefovi, i pa nemoj da napustiš, Trepča, a malo i kao mlad, voleo sam malo i avanture neke da se otisnem van Mitrovice i to se desilo. Naš kamerman Aleksa Mašić, mlad dečko, čovek koji takođe pohađa tehničku školu, slušao ovu priču o tim vremenima i možda u ovoj priči nađe neki primer kako da on sutra postupa u životu. Nije život jednostavan. Danas pogotovo. Dođe do nekih situacija kada mlad čovjek mora sam da donese ozbiljne odluke. Pa evo, Aleksa će možda jednog dana doneti odluku sasvim drugačiju od one koju njegovi roditelji možda bi želeli. Ali ovo je primer da jedan mlad čovjek, ovako kako ti pričaš, iako donosi sam odluke malo na svoju ruku, i to vrlo značajne i teške u tom trenutku, ipak to izađe na kraju na dobro. Tako je. Pa si ti, zahvaljujući tom Termoelektru, pomogao porodici da se završi kuća i tako odužio dug svom ocu koji je eto rano morao da ode u invalidsku penziju i opravdao neko poverenje koje je on imao i želju da ti uspeš u životu. Nisi uspeo onako kako je on hteo u njegovom pravcu, ali si na kraju uspeo i to ne samo radeći ovde, već u inostranstvu. Tako je. Gde te sve vodio put kad si krenuo da radiš, kad si počeo da radiš u Termoelektru? Ba, mnogi znaju da je to jedna tada od jačih firmi bio u bivšoj Jugoslaviji.
I bojme, bili smo i dobro plaćeni, imali smo i terenski dodatak i ovo. Međutim, šta je bitno tu? Ja sam vremenom zavoleo i elektrostruku, pored što sam ti pričao u startu, građevine. A kako sam zavoleo? Upravo zahvaljujući Starom trgu, dobrim majstorima. Pa se nisam plašio da se opustim u razne elektroprobleme. Kad sam radio u termoelektro, jer smo radili u kooperaciji sa Nemcima i ovo po inostranstvu, a Boga mi i društvo. Kao, na primjer, što je pokojni Aco Milovanović, s kojim sam većinom smo radili zajedno, što po Jugoslaviji, što vani. I povučete tako i društvo i taj novac koji je zaista... Mi ste tada dobro zarađivali. Pogotovo na terenu. A ja sam, u to vreme nisam bio ženjen, i dalje, no, kažem ti upravo iz razloga da se kuća završi i to druženje i sve. I onda zavoliš i taj zanat i taj posao i radiš ga sa Irakom, sa voljom. Nisi mi rekao gde se sve radio? Pa radili smo po Iraku, po Libiji, po Nemačkoj, na teritoriji bivše Jugoslavije, tako reći, od Triglava do Đevđelije smo radili. A konkretno ja i Aco Milovanić radili smo u Podgorici, jedan duži period, Kolubaru isto. To je Aci Milovanović. Njegova braća su, nažalost, svi su pokojni. Tako je, tako je. Pokojni Fele, pokojni Lale Milovanović, starotržani, čuveni. Sve to, bravo, divni, starotržani. Divni ljudi, zapamćeni u Mitrovici. A u Kolubaru sam bio cimer sa Bazovićem, našim basketom, koji je sada u Čehoslovačkoj uspešan, firmu, uspešan biznismen ili privrednik, kako nazovem to. Ja i smo bili baš cimeri. Onda je tu bio Marijan Kanoti, na primer, Bogoljub Antonijević, to je stric ovoga Anta naše što drži Čaplin tu. Da. I tako. Znači, to je sve jedno lepo druženje, dobro društvo. I onda... Ide samo, verovali ne, samo se ide napred. Firma je toliko bila zadovoljna sa nama majstorima, konkretno iz Mitrovice, da su mnogi i dan danas, i ne samo dobili stanove, ne, tamo se poženili po i ostali je dalje da rade. No. I meni se onda majka razbole i ja sam tako silom prilika. Morao da se vratiš u Mitrovicu. Sad da malo čujemo priču o Mitrovici, o tim tvojim mladalačkim danima, godinama. Mitrovica svima budi neko posebno osjećanje, emocije. Svi su puni nekih utisaka, mnogo lepih sećanja na te godine, na ta vremena grada koji je imao dušu, koji je mnogo lepo izgledao, koji je bio jedna zdrava, u svakom smislu te reči, sredina, i kada je u pitanju život, i kada je u pitanju priroda, kada su u pitanju međuljudski odnosi, pa i bez obzira što je Mitrovica bila puna dima, trepčinog i zagađena, kažu u to vreme samo je Manchester bio zagađeni od Mitrovice, ali nekako mi smo navikli i na taj vazduh i to nam je bilo zdravo. Pa šta je to što tebe vraća u prošlost i šta je to što je tebi bilo najlepše u ovom gradu, ako govorimo o njegovoj toj lepoj prošlosti? Ovo je odlično si gospodine Radomirović ovo pitanje postavio i vratio si me baš primera radi, kad se kaže idemo kod Kekićeve vodenice, to je značilo neku avanturu odmah, neki doživljaj sa društvom, sa... Pa onda, recimo, na Ibar. Bilo kom delu toka Ibra, da čovek svrati i da u živancije je bilo. Naše Topolice poznate, da li se tamo igrao fudbal, da li se igralo žmurke ili nešto, to je bio doživljaj. Pa dole niže, na primer, tamo ovde je bila Stara Vodenica prema Zvečanu kad se ide, kod Dodinog krša.
kupanje, uibar, druženje, no, to su zaista lepa sećanja, uspomene lepe, no, detinjstva i Mitrovice. No. A posebno je bilo neka čar. Kad god bi se vraćali iz škole, iz Zvečana ili nešto, pa bi peške išli i muško i žensko zajedno, što si pre mi postavio ovo pitanje nezgodno, za mene električar, ne. A mi bi po neko parče hleba, ona pekara Zvečan, kad se ide prema Mitrovici, uzeli po jedan hleb, da, mi bi to uz put, onaj vruć hleb, onako, pojeli i odružili se i zezali se uz put, i o, pa bi, Boga mi, gađali one sjelice. Dakle, da, i tako, to je to. Dečije vragolije i ono. Korzo, bioskop i utakmice, ne znam čovjek od čega da počne. Posebna priča, ne znam čega, to ovako, kad me podsjetiš, i onda mogu da pričam. Korzo, svako je imao svoje mesto na Korzo, uvek je imao. Gde je bilo tvoje društvo? Moje društvo bilo tu do Ateksa, uvek, ili preko puta Ateksa, gde je bilo Borovo. Da. I tu, i mi ulaz, i onda šmekujemo tamo, znaš, kibicujemo, da. I tako, to su zaista lepe uspomene. Boga mi je. Čovjek može da razume i današnje razne elektronike i sve to. Međutim, moje mišljenje, po neki put, zaista žalim ovu decu, kako rastu sve te aparate, i onda znamo posledicu toga, ti aparata, šta je. Imao sam priliku, ja mislim da ću uspjeti da nađem tu fotografiju, da vidim jednu fotografiju, da vidim tu fotografiju, stari, na kojoj si sa nekim svojim drugovima. Da. I to su, što bi rekli, naočiti momci, lepo obučeni, a tada se nosio Texas, traperice i tako dalje. Tako je. Pa evo, šta si ti voleo da nosiš kao mlad momak, šta je to bilo, o čemu bi sad ti bio prepoznatljiv, recimo, kad bi izašao u grad? Da. Pa upravo to što kažeš, ono, koliko smo mogli da pratimo modu, međutim, nije se moglo zbog materijalnih, tako, Ali traperice su bile obavezne. Što kažeš, pitaš, to je bilo obavezno, da, traperice, nisi, ako nemaš traperice neke, pa bi nešto moje. Nešto bi se kupalo, a uglavnom bi se šile. Kod koga si ti šio? Šilo se tu, pa ja sam šio jedno vreme tamo u tvoj komšiluk. Kod Janeta, jel? Isto, kod Janeta, tako je. Najpoznatiji krojač, mar za mlade u to vreme. Onda nam je ovde bio došao komšiluk, mislim da je tu ova kosovopoljska mesara, Pačarada, Snaja, gde mi je Pačarada, yes. I evo tu. Ali, Boga mi, i kod Kambera. I kod Kambera, ali ponešto bi majka kod kuće. Objasnim šta i kako, pa nema se da kupiš nešto, da pratiš modu, i to je to. Da. Danas, recimo, za fizičko kupuje firmirana oprema, trenerke, patike, tako dalje. Deca se, nažalost, utrkuju, bez obzira da li roditelji imaju ili nemaju. A mi smo šili kod krojača, šorceve, nosili bijele majice, tako? Tako. Ugotovo kad bi išli na sled. Na sled. Jesi volio da ideš na sled? Kako ne, čovječe. Ja bi se baš... Svi su jedno čekali da dođe sled zato što se ne ide u školu, tako? malo pa na stadion na probu. To je isto jedan od razloga, ali Boga mi, to je sad se sled, šta je značio? Značio je jedno možda mesečno pripremanje u školu, da bi tog dana izašli, da ne bi neko pogrešio, neko pogrešio na stadion kad se rade vežbe, odmah strči, ali te pripreme su bile, što kažeš, interesantne i dobre. Dobro, to je tako išlo u to vreme. Bioskope si voleo kao i svi. Kao i svi bioskope. Kao vojske filmove. Voleli smo igranke u Zvečan, voleli smo igranke u Ljuštu, voleli smo igranke u Domjena. To su bila mesta neka
gde smo se skupljali i muško i žensko, isto i tu što kažeš pre, raznake biciranja ili pa Boga mi dešavalo se i da se tu upoznaju pa se uzmu postanu dan danas muž i žena i tako. Vratit ćemo se ovoj priči o tim starim vremenima i tom lepom gradu koji je bio bukvalno kao sa razglednice, što bi rekli. I dan danas su te razglednice na kojima piše pozdravi iz Mitrovice, pozdravi iz Zvečana. Da. Najdraže i mnogi ih čuvaju kao dragu uspomenu. A sada da nešto kažemo o tom periodu provedenom u elektrodistribuciji, koja je takođe bitna za ovaj grad i okupljala je mnogo poznatih ljudi, dobre radnike, dobre majstore, rukovodioci i tako dalje. I naravno, elektrodistribucija, po kojoj je Mitrovica takođe poznata, jedna od najznačajnijih, jedno od najznačajnijih preduzeća u ovom gradu. Kako je protekao taj tvoj radni vek u distribuciji? Počevši od tih vremena kada je sve bilo drugačije, kada nije bilo mnogo uslova, stvari... Mogu da ti se pohvalim što se tiče tog mog rada u distribuciju i da odmah u startu da zahvalim svim, znači mojim rukovodiocima, bivšim i sadašnjim kolegama, zato što je saradnja bila odlična. Ako nema saradnje kod nas u distribuciji, to je opasan posao i zanat i moralo je tako da se dešava, a Boga mi, baš ti kažem, imali smo odličnu saradnju. Bar u tom periodu dok sam ja radio, ja sam sada penzioner. Ispričat ću ti jednu anegdotu koja mi je ostala u sjećanju. Baš šetajući Mitrovačkim ulicama, malo dete hoda sa roditeljima i kaže mami i tati, eno ga onaj čiko što nam je pustio struju na ono. Šta ćeš lepše od toga? Dete je zapamtilo trenutak kad se obradovalo. Jer su tada zaista bili smo malo u nekom, kako da se izrazim, kad su bile restrikcije, kad nismo imali ni dovoljno materijala, ni alata i tako, zalagali smo se koliko smo mogli, koliko nam je dozvoljavalo to materijala što smo imali. A dešavali se kvarovi, teški, lakši, bilo je, koje godine beše, sjećaš se, ono, baš je bila jaka zima, pa nam izgore ovamo kabalu, berilje, pa trafostanje, pa dole kod prema dispanzerova zgrada, kako se zove. A Boga mi da ti kažem, i ljudi je malo bilo. Jer neki nisu bili tu, neki tako. Vrlo opasan posao, pogotovo u tako kriznim vremenima. Da. I mi bi po čitavu noć išli od trafostanice do trafostanice, da, kako vi to kažete, rastavljate tako je, pravce. Tako je. Da bi svima ravnomerno rasporedili da svako ima bar po sat, dva struje. Koliko se moglo, da. Nastojali smo to, zaista. Bilo je i teških situacija, bilo je povređivanja. Bilo je, pa je tamo. Koje su tvoje drage kolege kojih se setiš danas, sa kojima su... Pa da ti kažem, iskreno, svi su mi dragi. Ja ti kažem pre da nije bilo te saradnje, sad ja da tu odvajam, a vidi, u svakom kolektivu ima... Pa dobro, neće biti ljutnje, ali da pomenemo, zaslužuju da se čuje neko ime. Da, neko manje, više, na ovo, no to. Zaista svi su mi dragi. Pa evo, na primjer, zaslužuje Tomica Vukmirović, Ljubo Arsić, od te pokojni Božo, Žuti smo ga zvali. To su te moje generacije, vi su ljudi kasnije. Periša, pokojni Radojević, da, tako, da, čoveč. Petko, i on pokojni, baš. Pa za Petka nisam ni znao, čoveče, kad sam... I tako. Ekipa dobrih majstora i dobrih ljudi, pre svega. Ja mislim da... Ljubo Pindović, da ne zaboravimo Ljubo Pindović. Između ostalog i ti... Dobro, ja nisam radi distribuciju. I ti ih odlično znaš, zato što si dolazio kod nas da praviš intervjue sa nama da bi obavestio građane, pardon, kako funkcionišemo. Znam i radnike i rukovodioce i eto, zahvaljujući ti svim tim godinama i... praćenja rada i druženja. Dobro, hvala ti što pitaš to, da spomenemo. Ali poštujem, zaista izuzetno poštujem te ljude, jer hvala ti. Zaista su
Svi ste mnogo dali za, za ovaj grad. Pa ajde da se vratim opet malo unazad u to vreme, da vidimo kako si ti provodio te, te slobodne sate u toku dana. U stvari, pre nego što si došao do, do radnog mesta, vremena je bilo na pretek. Ali i posle toga, onda kada si radio u Mitrovici, bilo je prilike za druženje, bilo je vremena i za utakmice, i za bioskope, i za kafane i tako dalje. Šta si, šta je ono što te najviše ovako opuštalo, šta si najviše voleo od svega toga? Pa pravo da ti kažem, kad me tako pitaš, najviše sam voleo jedno dobro društvo, ali to društvo da, da ne bude samo momentalno tog trenutka, znači društvo koje će da bude ovaj, i familijarno druženje i u svakoj prilici, što kažu, i o dobro i o zlu. Da. Drugari, to su za mene, sa njima, sa takvim drugarima je zaista bilo pravi užitak, da li sedeti u kafanu, da li kod kuće, da li negde neko druženje uopšte. Da se, znači, zahvalim svim našim ovaj, Mitrovčancima koji kad budu gledali ovo, znaju me, uvek sam bio rado primljen gost, da li u kafanu, da li kao majstor negde se pojavim i danas kod kuće i uvek. Traži, svi kažu, a nikad neću da zaboravim, u Banjskom smo imali jedan kvar, morate ispričam ovaj doživlje, baš smo bili ja i Cicko Jeftić, dežurni, i napravili smo struju kod jedne starije žene, tu, no. I ona nam je dala za poklon po jedne čarape, po neku, ono, kako se zove, one maramice, no, i to ću da zapamtim dok sam živ. Čuvajte se, deco, vaš je posao opasan i ovo. Ništa draže mi nije bilo od tog poklona i od tih reči što je ta stara žena izgovorila. No. Tako da... To je veliko poštovanje. Imalo je razne anegdote u našem poslu se dešavalo od toga, znaš, i sam, ovaj, što ja normalno moram i tebi da zahvalim. Ne samo kao drugaru i prijatelju mom, nego tako si bio u toku svih naših dešavanja i zbivanja, da, Boga mi, u nekim prilikama baš si nam pomogao da, da rešimo zadatke, jer si znao tu, ovde javiš, da li nama dežurnima nema struje, nema kod mene struje. No, bili, smo, bili smo u toku, sarađivali smo i sarađujemo. Pa kažem, ta saradnja i sa to tobom je, to je i sa građanima Mitrovice nas usmerava prema kvaru, negde da dozimo bliže. Pa zato je i gradska televizija, zato je i prva gradska televizija, zato smo i otvorili, zajedno je... Još jednom čestitam jubileje 22 godine. Tako da, to je naš zadatak i zato i radimo i dalje isto, znači, u službi građana. Nemam reći što se tiče tebe i tvoje ove kuće televizijske. Nisi mi odgovorio na pitanje koje sam ti postavio, šta si najviše voleo, utakmicu, bioskop ili kafane? Oba tri. Oba tri, što bi rekli, oba tri. Da. Pa to je sastavni deo života, sve to. Da. Ali je neizbežno bila Trepča, to je. To je bilo. Bilo je zaista, evo sad kad me pitaš, vratio si me u detinjstvo. Kao klinac mali mi bi čekali ispred onih Trepčinih ulaza onih kapija, da neki stari čovjek te uzme i da te uvede kao da si mu sin ili nešto, da. A mi klinci da gledamo Trepču, čoveče, Trepča je bila i prvoligaš naš, i to je to. Eto, to mi je. I onaj naš lepi park oko stadiona dole. No, to. Park koji ima ono jezero, koje su... Žalosne vrbe, one, pa milina čoveče. I to je to. Evo, kad danas čovjek uđe u mrežu kod Slavka Mandića i vidi sve te slike, prosto deluje neverovatno za one koji ne znaju, jednostavno pogotovo oni ne mogu da shvate da je to tako bilo, da je to bilo zaista prelepo. Pomenuo si u ovom razgovoru pekaru i hleb u Zvečanu. Mitrovica je tada imala i svoje mirise. Mirisela je na najlepši hleb, na salep.
na najlepše ruže, tako, na lipe, čuvena lipa kod fotocaneta i tako dalje. Tako je, tako je. Šta je od svega toga za tebe ovako bilo najlepše? Recimo, gde si kupovao, u kojoj pekari i u kojoj po tebi bio i najbolji hleb u Mitrovici? To je... Pardon. U to vreme, ne samo najbolji hleb, nego, je, nego se tako prodavao hleb na, na blokče. Jeste. I onaj gazda te pekare je omogućavao i onima koji imaju i koji nemaju, ali mesečno se to plaćalo na blokče. Znači, to je čuvena dole u Bošnjačku Monova pekara, to su sad nasledili njegova deca ili unučad, Hakija i ovaj kako. I ovde kod Tihe noći, kafana gde je Tiha noć, Radojko što drži, tu je, tu je bio ovaj Zenun. Zenun se zvao taj gazda, pekare tu, koji, koji isto ima pekaru dole kod stare apoteke. Pa to je bila isto, to je, to su, to su za mene, ovaj zaista, mislim da oni tradiciju nisu, nisu ovaj, a najbolji đevreci kod, kod Tonija, kod, da, da, kod Ruškine kod Palasa gore, kod Tonija, Toni naš, to je čuveni po, po đevrecima i i do ovo odlično pitanje, da, uvek me, da, uvek me podsjetiš na baš neke te lepe trenutke. No. Pomenuli smo zimu, a zimi se najbolje grejalo uz Salep, je li tako? Tako je. Salep i naš jedan pokojni drugar kod kojeg smo rado odlazili, Gemiš, da. Miško u stvari, taj, to su ti specijaliteti iz posticičarnica ili... Tako je dobio nadimak. Tako je dobio nadimak, on zato što je voleo Gemiš. Taj Gemiš, ja, ge, i ostade mu nadimak Gemiš, nek mu je laka zemlja. Mi bismo naručivali Gemiš sa mesom. I niko ne zna šta je Gemiš sa mesom, mi u stvari u on učinio sa Gemišom stavimo i tulumbu, jel? Tulumbu. I onda se ođe Gemiš sa mesom. I tako. Koja je bila najbolja posticičara za tebe? Egipat, Balkan, Šumadija. Egipat, sve. Sve tri. I Egipat, i Balkan, i Šumadija su bila. Sve ti njihovi roditelji dok su radili. To nije, nije, to, to ono što naručiš, to je zaista bilo kao kući pravljeno, da. Domaci, sa ukusom, sa, sa, ovaj, sa šmekom i sa... Više voliš asfalt ili kocku, kaldrmu? Pa da ti kažem iskreno, dobro, odmah to je odmah kao asfalt. Nosi, svako ili, vreme nosi ili kao ja sam dete sa asfalta ili nešto. No, ali Boga mi kaldrma je ostavila, ostavila dosta ovaj, isto lepi stvari, utjecaja, uspomena. Da, da, da. Čuvena mitrovačka kaldrma, mitrovačka kocka, svežina, uvek čisto. Puno bagremova, puno lipa. Puno bagremova, puno lipa. Ova ulica je bila od mosta do, do, do sreza. Moram, moram to da spomenem. Pa ti si to, najlepše si ti to ovaj, opisao kroz tvoje pesme i ovaj, ko, mislim da, da ih mnogi slušaju. Pa i neka i bude je. I dalje tako, neka se piše i neka se peva u ovom gradu jer on to zaslužuje. Zahvaljujući tebi. I svima vama, i svima onima koji pričaju, svima onima koji pričaju bez, ovoj emisiji, nekog, ovaj, ja se zato uvek i zahvaljujem svim gostima koji su prošli kroz ovu emisiju, jer oni daju veliki doprinos ovoj priči koja traje, evo, sve ove godine. Podsjetit ću naše gledalce da je ovo krenulo na radiju pre punih 18 godina, evo bliži se 500. jubilarna emisija. To je zaista jedan dug period i mnogo, kako mnogo ljudi je prošlo kroz ovu emisiju koja ima zadatak da jednostavno zabeleži sve ono što je bitno za ovaj grad i što je lepo za ona vremena da se ne bi zaboravilo. Zato vam od srca hvala i evo pozdrav svima i večeras. Pridružujem se pozdravima, ali ovaj, bez, bez nekog udvaranja ili nešto, stvarno ovaj, zahvaljujući tebi, mnoge, mnoge stvari će da ostanu u, u lepom sećanju, ne samo u lepom sećanju, nego da nekog podsete nešto. Nešto, da nekog podsete nešto na, na ta zbivanja, na, na razne događaje, na...
Pa i na lepe i na, da, i na ružne, naravno, stvari, no, to je, da li, život, život donosi i odnosi. Da, da li bi još nešto pomenuo što se tiče ulice Rudarske čete? Koji je od recimo komšija bio za tebe ovako najupečatljiviji lik, najinteresantniji možda? Koga ste najviše poštovali u ulici? Sad ću da ti kažem ko je za mene bio, no, pokojni Živan Milanović. Otac Nebojše Milanović. Otac Nebojše Milanović. To samo ja znam zašto, jer on uvek kad bi nešto, ja tad sam bio, pričam ti pre, po terenu, termoelektor, kad bi došao kući, pardon, vikendom, a on nešto uvek nema, pravi razlog o nešto, dođi vam, trebaš mi nešto, ja dođem tamo, ne znam ništa. Ajde, drži ovo, vidi ovo, no, znaš, bio je izvredan čovek, isto tako i majstor, on je zaista poznat i kao vozač i kao, nemam reči, no, i, a njega bi baš izdvojio, no. Svi su mi dragi, no, pokojni Momo Radenković, Đoko Arsenijević, Vukosavljević, svi čoveč, ali baš nek moja laka zemlja, Živan mi je nekako stao mnogo u najlepšem sećanju. U najlepšem sećanju. Dobro, evo, pošto si u toj priči o ulici Rudarske čete već u početku pomenuo te baš izuzetno dobre komšijske odnose, otvorena, da, vrata, da, da se ručalo u svakoj kući, nebitno kod koga je i, tako je, i šta ima. Na kraju ove priče, kao i svima, postavljam isto pitanje, kad bi mogao da vratiš nešto iz tog vremena prošlog u vreme sadašnje, šta bi to bilo? Da li su ti, to baš ti komšijski odnosi, ta između ostalog, ali detinjstvo. Znači, neke lepe uspomene iz detinjstva. No. Te pragolije, razne igranja, razni doživljaji. Ne samo sa svojom braćom i sestrom, nego znači uopšte sa, to je neponovljivo, ja mislim. To je nešto najlepše. Znači, detinjstvo, bar malo osnovna škola, institut, već posle, da, toga postavimo malo zreliji, da, to je, ali detinjstvo i to školsko druženje do osnovne škole je nešto zaista za mene najlepše. Najlepše. Porodica Šehović, ugledna i cenjena u ovom gradu i u tom komšiluku. Hvala. U ovom gradu koji se može pohvaliti upravo o tom raznolikošću, taj zajednički život različitih nacija, poštovanje koje jednostavno, čini mi se, nigde nije na tako visokom nivou bilo kao što je ovde i koje je ostalo i dan danas među pravim prijateljima i komšijama, da, i koje se ceni, zaista je za svaku pohvalu i zato je jedna od tih cenjenih porodica i porodica Šehović, čime vi možete da se ponosite, što bi se reklo, i meni je drago što smo u ovoj emisiji ispričali priču, bar deo priče o porodici Šehović. Ja bih te zamolio, nebitno što je ovo otprilike kraj, ako imaš još nešto da dodaš, da kažemo. Hvala ti na pozivu, što sam učestvovao u ovoj tvojoj emisiji, između ostalo, sve emisije koje si do sada snimao i ovo, ja sam zato zahvalan tebi što će da ostane jedna lepa uspomena ovom gradu. I to bi bilo to. Znači, priči nikad kraja. I mnogo što i o čemu bi imalo da se priča. Da, i pričat ćemo još, naravno. I pričat ćemo još. Ima još još jednom se zahvaljujem na pozivu, što, ja mislim, jedan deo nečega sam ja doprineo da se malo progovori o nečemu. Kako što da možda ljudi ne, ali 90% Mitrovčanci i svi ostali znaju, ja mislim kao i mene, što poznaju neko po zanatu, neko po druženju, neko, da, eto tako. Svi oni koji su u Mitrovici ili su van nje, novim balkanskim prostorima ili širom sveta, evo, zahvaljujući YouTube-u i internetu, ovaj emisija se gleda širom sveta i ti to sam znaš. I evo, mi ćemo sada da pozdravimo zajedno sve naše drage Mitrovčane,
od Australije do Amerike i Kanade, od tako Južne Afrike. Tako. U Kongu je recimo sin Bate Žutog, Veljko Jovanović, koji redovno prati ove emisije. Znači čak na tom dalekom jugu pa gore do Švedske i do Norveške gde ima Mitrovčana. Pozdravljamo ih sve i neka ne zaborave svoj grad, tako je, neka ga nose u srcu i neka ga čuvaju. Evo, mi smo tu da im budemo ta neka veza sa Zavičajem i da na ovaj način zadržimo ono što je nama najbitnije. To je to prijateljstvo komšijsko, te dobre komšijske odnose, bez obzira na veru i naciju, da budemo upravo poštovani tako i da se poštujemo. Upravo tako. Hvala vam, hvala Revko puno. Hvala i tebi još jednom na pozivu. Mi ćemo nastaviti druženje kao što inače i činimo. Kao što činimo, tako. I zaslužio si. Hvala. A ovo je samo početak našeg razgovora, jer u nekim narednim emisijama sa nekim od tvojih komšija, recimo, plan je da u ovoj emisiji dođe i... Bilo bi mi zadovoljstvo. Dođe i Ljubiša Golubović, je li tako? Obavezno njega što... Ha, Čale iz pošte. Tako je. Kažemo,